također želim da vas pozdravim. Drago mi je da smo zajedno, iako u manjem broju. Mi ne biramo vreme, ali tako ono nekako bira nas. Tako da nismo planirali, ali eto, idemo dalje. Ono što je meni čast, nekako privilegija večeras, da govorim iz ove knjige. Knjiga Psalama. Naime, zašto? To je u stvari jedna od najvoljenijih knjiga od strane hrišćana, a od strane Jevreja. Ja vjerujem da ne postoji hrišćanin koji zaista biblijski veruje i koji se bavi proučanjem Biblije, a da ne voli ovu knjigu. Naravno, iz više razloga. Večeras ćemo možda ispomenuti neke, ali ono što je isto interesantno je da ovo je najveća knjiga u Bibliji. Dakle, 150 psalama, najduža knjiga. I ono što je interesantno je da ova knjiga na neki način jeste centralna knjiga u Bibliji. Vi znate da Biblija se sastoji od 66 različitih knjiga i ona se nekako nalazi u centru. I ne samo to, nekako ona je naj u nekim drugim stvarima. Vi znate da psalmi, ima ih oko 150, i kažu da je 117. psalam u stvari najkraći stih u Bibliji. A isto vreme, 119. je najduža glava u Bibliji, znači 119. psalam. A opet 118. psalam kažu da je u centru cele Biblije. Tako da je interesantno, ova knjiga ovako, jel tako, ima neke rekorde kada je u pitanju Biblija i određeni tekstovi. Ono što bi mogao još da kažem jeste da je Luter, jedan od najvećih reformatora, rekao da je knjiga psalama u stvari mala Biblija. Vidite, tu je u stvari problem koji ja imam večeras. A to je da je on shvatio da u psalmima vi možete pronaći maltene osnovne, sve osnovne biblijske teme, sve osnovne biblijske istine, vezane od stvaranja pa do završetka istorije čovečanstva. Znači, spominju su sve te teme, znači, prolazi se kroz sve te teme, tako da sam ja razmišljao o kojim bi tema mogao večeras zaista da govorim posebno. Nadam se da ćemo dotaći se onoga što će biti bitno za naš, ja verujem, svakodnevni život i danas. Ne samo za život vernika onog vremena. Dakle, možemo da krenemo sa nekim uvodom, smo već krenuli. Ono što je zanimljivo, psalmi dolazi od grčke reči psalmoi, u stvari to je grčka reč koja dolazi iz grčke Biblije Septuaginte. I zanimljivo da ova reč je u stvari prevod jedne jevrejske reči, znači mizmor, koja u sebi nosi koren, jevrejski koren zamar, što znači pevati. Tako da ova knjiga u stvari se dovodi u vezu sa pevanjem, sa muzikom. Jevrejski naslov ove knjige u jevrejskoj Bibliji jeste Tehilim, što doslovno, bukvalno znači hvale ili hvalospeve. Dakle, vidite u stvari koja je dominantna nota ili ton ove knjige u Bibliji. Dakle, hvaljenje. I to je nešto što karakteriše celu ovu knjigu. Istorijska pozadina ove knjige vrlo je teško odrediti. Iz dva razloga. Znači, vi znate da svaka knjiga ima neki svoj istorijski kontekst. Znači, dogodila se u određenom vremenu. Međutim, ovde knjiga Psalama je slična u stvari celoj Bibliji. Znači, ako kažemo koji je istorijski kontekst vezan za Bibliju, za Stari i Novi Zavet, znači, to je jedan ogroman istorijski period. Znači, nije određeni specifični period u istoriji. Tako isto vezano i za knjigu Psalama. Naime, vi kad pogledate, to je u stvari jedna kolekcija različitih psalama od različitih autora. Kasnije ćemo reći koji su to bili autori. Ali dakle, imate različite autore, imate različite istorijske periode u kojima su oni pisani. Naprimjer, jedan psalam, naprimjer psalam 90. nosi naslov da je to Mojsijev psalam. Dakle, iz Mojsijevog vremena. Dok jedan od psalama, recimo 126. u svom sadržaju nosi specifikaciju da je vezan za post-vavilonski period. Dakle, mi imamo raspon od 1500 godina pre Hrista, kada je Mojsije živeo, i negde 500 i neke godine, znači kad su došli iz Vavilona. Tako da imamo u stvari raspon od 1000 godina, bukvalno istoriju izraelskog naroda u celoj knjizi psalama. Dakle, od Mojsija pa sve do izlaska iz vavilonskog ropstva. Dakle, to je istorija izraelskog naroda.
To je ono što je zapisano u psalmima. Dakle, imate i te neke istorijske momente koji su vezani za određene istorijske događaje. Ono što je zanimljivo jeste ta podela psalama. Ova podela je vezana najviše za jevrejsku knjigu Talmud. I zanimljivo kako su oni prepoznali tu podelu. Ona je jednaka podeli pet knjiga Mojsijevih. Dakle, prva knjiga psalama se sastoji od 1. do 41. psalma. I ono što je karakteristično jeste da ona započinje prvim psalmom koji govori o čoveku kao o drvetu. Dakle, pravednik je predstavljen kao drvo. Odnosno, pravednik je onaj koji sluša, koji je poslušan, koji voli Božji zakon i voli da ga tvori, i on kaže da će takvom čoveku plodovi njegovom životu, on će napredovati kao jedno drvo koje rađa dobar rod. I kad je napolju teška okolnost, bilo kada on je usidren dobro, njegov koren se nalazi dobro u zemlji i on crpe vodu. Dakle, on je predstavljen kao drvo. Dok prva Mojsijeva zaista govori o drvetu. Vi kad počnete tu priču, ta najviše priča je vezana u početku za drvo. Da kažemo dva drveta, drvo od poznanja dobra i zla i drvo života. Dakle, zatim druga knjiga psalama jeste od 42. psalma do 72. psalma. I zanimljivo da 42. psalam počinje sa jednom pričom čoveku koji se nalazi u progonstvu, koji se nalazi u pustinji, koji se nalazi u jednom problemu i on je toliko žedan Boga kao što je čovek tada u pustinji žedan vode. A zanimljivo da druga knjiga Mojsijeva govori o lutanju izraelskog naroda kroz pustinju. Zatim treća knjiga Mojsijeva, odnosno treća knjiga psalama, 73. psalam, početak govori o svetinji. Znači, govori o čovjeku koji je pronašao rešenje njegovog problema u svetinji, u svetilištu. Treća knjiga Mojsija govori celo vreme o izgradnji svetilišta i uopšte o obredima u svetinji. Četvrta knjiga Mojsijeva, četvrta knjiga psalama, 90. psalam govori o Mojsiju, da kažemo njegov psalam, koji govori o tome kako čovek treba da stekne mudrost da dobro broji svoje dane u životu. Dok četvrta knjiga Mojsijeva u stvari u jevrejskom naslov jeste brojevi. Dakle, brojanje plemena. I na kraju imamo 107. psalam koji je početak pete knjige psalama koji govori o ponavljanju određenih istorijskih događaja u istoriji izraelskog naroda. Dok peta knjiga Mojsijeva govori o ponovljenim zakonima. Dakle, vidite interesantnu povezanost. Jevreji su tu na neki način videli da se pet knjiga Mojsijevih praktično sada ono što je Bog dao kao regulaciju odnosa sa čovekom vidi praktično u knjizi o psalmima. Taj odnos na praktičnom životu kako funkcioniše između Boga i čoveka. Dakle, odraz onoga što je Bog zamislio kroz Božije zapovesti, kroz zavet. Autorstvo. Dakle, to je vrlo složena stvar vezano za knjigu psalama, za psaltir, za zbirku ovih spevova Bogu. Ono što se zna po nekoj tradiciji jeste da je David napisao oko 73 psalma, Asaf oko 12, sinovi Korevi oko 11, Solomon 2, Idutun 4 i Eman, Etan i Mojsije oko 1. Ostali su nepoznati autori. Dok s druge strane, ne možemo, kažu neki autori, baš da se pouzdamo u potpunosti vezano za ovo autorstvo. Znači, to je tradicionalno shvatanje, tako da to ne može baš da bude uvek vezano, da možemo da protumačimo okolnosti vezano za autora koji je pisao. Recimo, imate grčki prevod, Septuagintu, latinsku verziju Vulgatu, koji, recimo, Davidu daju mnogo veći broj psalama, kao da je on bio autor mnogo većeg broja. Tako da, to nije najbitnije kada krenemo u interpretaciju samih psalama. Ono što je najbitnije jeste da razumemo društveni kontekst. Znači, kad se pitamo šta je ovaj psalam hteo da kaže, mi moramo da ga sagledamo u društvenom kontekstu o kojem on govori. Uglavnom, psalmi govore, vezani su za religiju izraelskog naroda. Dakle, to su knjiga himni starog Izraelja, koje su se koristile u vreme religioznih praznika određenih, u vreme određenih religioznih događaja. Recimo, put u Jerusalim. Naime, svaki Izraeljac je imao, muški, je morao da se javi za tri velika praznika u Jerusalimu.
I onda su se uglavnom pevali ti psalmi. Kada se dolazilo u hram, recimo, kada se dolazilo u Svetu goru Sion, što u Bibliji bila metafora za Jerusalim, tada su se pevali određeni psalmi. I recimo psalam 24. u 3. stihu kaže: ko će stati na goru gospodnju i ko će stati na svetom mestu njegovom? Znači, ovo je jedno etičko pitanje. Ko ima pravo da dođe u sveti grad Jerusalim? Onda se ide još dalje, u stvari, ko može da uđe u hram? I onda kad to postavlja pitanje hodočasnik, pred ulazak u grad, sveti Jerusalim, ili pred ulazak u hram, onda tu stoje stražari koji čuvaju ulaz u hram, ili leviti, koji jednostavno kasnije govore u ovom psalmu o moralnim i etičkim vrednostima onog čovjeka koji može da se nađe na tako sveto mesto. Dakle, nabraju se određene pozitivne osobine onoga koji može da se nađe na tako sveto mesto. Dakle, ovo je uglavnom bio kontekst većine psalama koji su napisani. Znači, koristili su se pri liturgiji, pri hodočašću, pri određenim religioznim obredima. Ono što je jako bitno i što ću večeras ovako staviti naglas jeste književna analiza psalama. Znači, nećemo raditi mi poeziju kao žanr kojim je pisano, u stvari, kojim su pisani psalmi, nego u stvari njihovu podelu. Najrasprostranjenija podela jeste vezana za tri žanra. Prvi jeste himne hvale ili himne radosti. Drugi jeste tužbalice i treći jeste psalmi zahvalnosti. Himne hvale govori o jednom idealnom, idiličnom, harmoničnom odnosu čoveka sa Bogom. Naime, čitate određene psalme i vidite kako on neverovatno se nalazi u dobroj zajednici sa Bogom. Dakle, ta osoba je jako dobro svesna situacije u kojoj se nalazi. Ona je svesna ko je on, ko je Bog, kakav je život. Dakle, vidite jednu harmoniju, vidite jedno zaista uravnoteženo stanje jedne osobe. Međutim, tužbalice ili jadikovke je situacija kada odjednom dolazi do problema. Naime, više okolnosti nisu tako sjajne, Bog izgleda kao da je udaljen od osobe koja razgovara sa Bogom, okolnosti u kojima se nalazi ta osoba ili psalmista su vrlo teške i on jednostavno se jada, on se žali Bogu. To su uglavnom one teške molitve određenih teških problema ili okolnosti u kojima se nalazi psalmista. I na kraju imamo psalme zahvalnosti. Naime, u određenom trenutku kao da Bog rešava tu situaciju. I onda se polako ta tužbalica, ta jadikovka pretvara u zahvalnost Bogu. Zahvalnost zato što je Bog rešio situaciju, zato što je Bog našao određeno rešenje i onda dolazi do tih psalama zahvalnosti. Ima još jedna podela koja u stvari je povezana sa ovom prethodnom, a to je da postoje psalmi orijentacije, to su u stvari psalmi hvale. Dakle, ima određena orijentacija u životu. Čovek prepoznaje svoj put, sve mu je jasno. Međutim, psalmi dezorijentacije govore o tom gubitku, kada čovek više nije u tako jasnoj situaciji, ne prepoznaje Božje vodstvo, Bog mu je udaljen, i reorijentacije kada se ponovo vraća na ono prvobitno stanje idiličnog i harmoničnog odnosa sa Bogom. Idemo da vidimo koje su to himne hvale. Zanimljivo je ovaj psalam 100. Ovako ide: raduj se Gospodu sva zemlja. Služite Gospodu veselo, idite pred licem njegovim pevajući. Poznajte Gospod da je Bog. Dakle, zanimljivo da su ovo psalmi koji nemaju određeni društveni kontekst, pazite. Nemate određeni događaj, opšteg je karaktera, i jednostavno ovde psalmista nas poziva da se radujemo Gospodu, sva zemlja da mu služimo i da ga poznamo, da ga upoznamo. Ali uvek postoje razlozi, pazite. Nigde u psalmima vi nećete naći da treba hvaliti Gospoda, eto tako, samo zato što je to neka činjenica za koju mi ne znamo koji je razlog zbog čega treba da slavimo Gospoda. I on dalje kaže: on nas je stvorio i mi smo dostojanje njegovo, narod njegov i ovce paše njegove. Dakle, postoji razlog zašto treba slaviti Boga. I to je ono što Biblija, ne samo psalme, nego vi ćete vidjeti u mnogim drugim knjigama, nikada
Boži, odnosno čovekov odgovor prema Bogu ne postoji eto tako, znači, ni iz čega, ex nihilo, nego jednostavno uvek postoje određeni razlozi. Ovde je razlog da je Bog stvoritelj. I zato je dostojan da ga slavimo i da mu služimo. I mi smo narod njegov. Ovde postoji metafora ovce, paše njegove, što danas je ovako u našoj kulturi, ali tako baš i nije nešto prepoznatljiva metafora našeg odnosa sa Bogom. Ali u vreme Izraelja to je bila vrlo poznata metafora pastir i ovce. Imate psalam koji govori o Bogu kao pastiru, koji se brine o svojim ovcama i koji ih čuva i štiti. I onda na kraju vidite taj neki vanvremenski karakter ovog psalma. Kaže, ulazite na vrata njegova sa slavom, u dvore njegove s hvalom. Slavite ga i blagosiljajte ime njegovo, jer je dobar gospod, milost je njegovo uvek i istina njegova od kolena do kolena. Znači, opet još neki razlozi, gospod je dobar, gospod je istinit i on je milostiv. I istina njegova je, kaže, od kolena do kolena. Dakle, opšti karakter prenosi ovaj psalam da mogu da ga slave i oni koji su sada sledeće generacije. Dakle, ta činjenica ne prestaje da gubi svoj značaj. Bog je naš stvoritelj, Bog je milostiv, Bog je istina. To je ono što kaže psala. Dakle, postoji drugi neki razlozi. Na neki način tako možemo podeliti psalme u neke druge žanrove. Znači, imate druge neke razloge zašto hvaliti gospoda, zašto ga slaviti. Kao recimo, Bog je car ili Bog je pobedio neprijatelje u određenoj bitci za svoj narod. I tako dalje. Znači, postoji drugi neki razlozi zbog čega treba slaviti gospoda. Zatim, tužbalice. Dakle, idemo od radosti ka žalost. Tužbalice su uglavnom tako oslikane da prikazuju čoveka koji je sada izgubio svoju orijentaciju. On više izgubi neko tlo pod nogama. Njegova vera kao da se izgubila, kao da više nije Bog tako prisutan u njegovom životu. I ovde u ovoj tužbalici kaže, Bože, pohitaj da me izbaviš, gospode, da mi pomogneš. Nek se postide i posrame koji traže dušu moju, neka odstupe natrag. I osramote se koji mi zlo žele. Dakle, uvek imate razlog zašto čovjek jadikuje. Jedan razlog može biti neprijatelj fizički koji želi da ubije, koji želi da povredi psalmistu. Drugi razlog može biti da je on sam izvor svoje sobstvene patnje. Neki greh koji je počinio. Da on žali zbog tog greha, zbog tog problema u koji je upao zbog svojih grešaka. Ili nekada može biti ta neka borba sa Bogom. Gde se čovek bori jednostavno kao da Boga je napustio, kao da neke stvari, neke okolnosti u životu nisu u skladu sa onim kako je on navikao da budu u zajednici sa Bogom. Dakle, i tome možemo da razlikujemo određene tužbalice. I onda imamo, ali tako, te psalme orijentacije, psalme zahvalnosti. Ovaj psalam 18 je specifičan u toj situaciji. On zanimljivo počinje sa jednom pesmom hvale, himnom hvale, znači kao psalam hvale. I zanimljivo da se mnogi psalmi tako prepliču. Nalazite i hvalu, i jadikovku, i zahvalnost, ali ti psalmi zahvalnosti nisu isto i psalmi hvale. Vidjet ćete zašto. Dakle, ovde prvi stih kaže u psalmu 18. Ljubiću te, gospode, kreposti moje. Dakle, jedna izjava gde on jasno je svestan svoje zajednice sa Bogom, on voli Boga, njegov odnos sa Bogom je idiličan. I onda u jednom trenutku, 4. i 6. stih kaže, obuseše me smrtne bolesti i potoci nevaljalih ljudi uplašiše me. U svojoj teskobi prizva gospoda i k Bogu svom povikah. On ču iz dvora svog glas moj i vika moja dođe mu do ušiju. Dakle, on se prisjeća određenog događaja u svom životu kada stvar nije bila tako idilična. Kada je bio jednom problemu. I kada je on zavapio gospodu, tražeći ga u toj situaciji. I Bog čuje njegov glas i vika njegova je, kaže, došla do ušiju Božih. I dalje kaže, tada pruži s visine ruku, uhvati me, izvuče me iz vode velike. Dakle, Bog reaguje, Boga izbavlja i toga radi, hvalim te, gospode, pred narodima i pevam imenu tvom.
Dakle, zahvalnost, psalam zahvalnosti je uvek na osnovu određenog iskustva doživljen. Znači, zahvaljuje se uvek čovek na osnovu onog iskustva koje je doživio sa Bogom. Znači, Boga je izbavio iz određene situacije. I zato ima razlog da mu zahvali. Ne samo da ga hvali kada je dobro, nego jednostavno taj doživljaj jednog novog iskustva. Ja sam razmišljao kakvu pouku mi danas bi mogli da vidimo iz ove tri vrste, da kažemo, tri žanra psalama. Znači imamo psalam orijentacije, dezorijentacije, reorijentacije. Dakle, ono što verujem da kao religiozni ljudi, svi koji smo večeras ovde, na neki način verujemo, za ne. Mislim da davati hvalu je Bogu jedan od najbitnijih stvari. I to je ton o kojem govori psalme, Dati hvalu Bogu. Ono što nekako se bojim jeste da danas posebno hrišćanska religija je postala antropocentrična, znate. Vi kad pogledate uopšte, kada obavljamo određene religije, religiozne obrede, kada praktikujemo određene praznike, nekako je čovek u centru svega. Odrađuju se određeni obredi, sad bitno kakav je to način, zavisi od kraja do kraja, ali uglavnom fokus je da mi odradimo određenu stvar. I čovek je u centru svoje religije. Pitam se gde je tu zaista Bog? Gde ljudi daju slavu Bogu, hvalu Bogu? Naravno, zbog onoga što Bog jeste i zbog onoga što je Bog učinio. Biblija govori da prvi i osnovni razlog zbog kojeg trebamo dati hvalu Bogu jeste zato što je Bog sam po sebi dostojan da mu se da hvala. A druga stvar jeste zbog onoga što on čini u našem životu. I Biblija prikazuje da je čovek taj koji nešto čini, Bog koji nešto čini za ljude. Nisu to ljudi koji čine nešto za Boga. Nažalost, danas jednostavno kao da smo izgubili tu dimenziju. Mi smo ti koji činimo nešto. I onda ljudi stalno jedni druge ispituju da li ti to činiš, da li ti to radiš, kada naiđe određeni moment, kada naiđe određeno religiozno hodočašće, neki praznik, i nekako ljudi se tada okupe oko onoga što oni čine. Ja mislim da psalmi danas ovom čovjeku u 21. veku, religioznom čovjeku, govore da treba da se okrene Bogu. Da hvali Boga zbog onoga što Bog jeste i zbog onoga što Bog čini, a ne što mi činimo. Druga stvar jeste iskrenost. Mada nisam znao kako da ovo definišem. Ali vidite, ovo je vezano za one psalme tužbalice. To su psalmi koji govore da religiozni ljudi prolaze kroz određenu bol u svom religioznom iskustvu. Znači, religija nije nešto što nam današnja kultura nudi. Ili se pretvorila u neki konzumerizam, gde se vi jako dobro osjećate kada praktikujete religiju. Poštujete ono što su poštovali vaši oci, i to je jako lepo, znači, to je hrana, to je uživanje, to je druženje. Međutim, i tada smo nekako kao religija, znate. A religija, kada nisu određeni momenti, u pitanju određeni praznici ili momenti kojih se sećamo, jednostavno kao da nije upliv u našem životu. Naravno, na zapadu je to karakterističnije, ali ne znam koliko smo mi daleko od toga. Religija se prikazuje u smislu, recimo, Božića, onim poštanskim razglednicama, ali tako, gde je Hristos prikazan u kolevci kao beba u nekoj idiličnoj atmosferi, gde se rodio, ali tako, oko njega su oni mudraci, tu su Josif i Marija, i to jako lepo izgleda. Međutim, niko se ne seća trenutka da su tada pobijeno mnogo dece i da su te noći morali da napuste taj, da kažemo, nazovi idiličan dom u štali i da odu za Egipat. Dakle, ono što psalmi tužbalice govore jeste da biti religiozan ne znači lepo se osjećati u crkvi i onda je super. Nego zaista kada kroz svoju zajednicu sa Bogom mi prolazimo i određene trenutke krize i ostanemo verni svom odnosu i svom zajedništu sa Bogom, tako što ćemo i dalje poštovati ono što nam je on rekao u svojoj reči. Mislim da danas psalmi to govore o ovom savremenom čoveku, religioznom čoveku.
Znači, ta iskrenost i u boli i u patnji. Znači, mi volimo da budemo religiozni kada je to lepo, kada se ugodno osjećamo. Međutim, ostati veran onome što Bog kaže i onda kada je teško. I onda to treba reći Bogu. I onda to treba reći i zajednici. Mnogi misle da, eto, kad budemo negde u crkvi, je tako, taj lepi osjećaj, kažemo, bolje se osjećamo. I onda neće doći na nas određene stvari ako budemo praktikovali to što treba da praktikujemo. Međutim, suprotno se događa u životu. Mi vidimo da i mnogi pobožni ljudi su doživljavali nevolje i probleme. Prošli put smo slušali o Jovu. A Jov je bio vrlo pravedan čovek. I prolazio je kroz krizu. I mnoge jadikovke, da kažem, vi nalazite u njegovoj knjizi. Tako isto i psalmisti. Dakle, Bog ceni iskrenost. I Bog želi, kada je teško, da pokažemo veru. I da kažemo to što osjećamo. Kao što ste videli u onoj tužbalici, onom psalmu. I sledeća stvar jeste zahvalnost. Mislim da danas smo jako malo zahvalni za ono što nam Bog zaista daje. Kad pogledamo okolnosti u kojima živimo, koliko zaista poštujemo Boga i njegovu reč, mi možemo biti zadovoljni što smo možda i živi danas. Jer Biblija govori da živimo zahvaljujući njegove milosti. Ne našoj dobroti, ne onome što činimo dobro za njega, nego njegove milosti. I to je ono što psalmisti jako dobro znaju. Na jednom mestu jedan psalmista kaže, a ja po velikoj milosti tvoje ulazim, kaže, u dom tvoj. Pravi vernici se nikad ne hvale svojom dobrotom. Posebno u psalmima mi to vidimo. Oni su svesni svoje grešnosti. Oni su svesni da samo zahvaljujući Božjoj milosti oni mogu biti primljeni u Božje carstvo i mogu biti deo Božjeg zavetnog naroda. Zato je zahvalnost neophodna. Jer zahvalnost uvek dolazi iz nekog ličnog iskustva sa Bogom. Mislim da je tu u stvari problem. Što danas malo postoji tog ličnog iskustva onoga što su doživljavali ljudi u prošlosti, ljudi Biblije. A doživljavali su zaista da su videli Božju ruku da ih izbavlja iz problema u kojem su se nalazili. Bilo da je to bilo duhovno ropstvo ili neke fizičke okolnosti u kojima su zaista proživljavali određenu krizu. I na kraju, kada pogledamo sve to, šta bi to značilo? Čitajući psalme, mi shvatamo da su to bili ljudi koji su imali neposredno iskustvo življenja sa Bogom. Vi nigde ne nalazite, zanimljivo, u celoj toj knjizi, neke posrednike u celoj toj priči. Ne postoje tamo neke svete stvari, ne postoji neke svete građevine, ne postoji neki sveti ljudi. Postoje ljudi koji su grešnici i koji direktno u jednom životnom hodu razgovaraju sa svojim Bogom. Hvale ga, žale mu se, izbavljaju se i ponovo ga hvale. I to je neki krug koji se završava. Dakle, neposredno iskustvo življenja sa Bogom. Danas, mislim da knjiga psalama može to da kaže nama, savremenim ljudima, koji smo možda daleko od toga, koji se baziramo na neke stvari koje nisu od životnog značaja u našoj zajednici sa Bogom. Onda bih spomenuo još par psalama. Ono su najopštije neke karakteristike, ali čisto da znate, postoje psalmi sigurnosti. To su psalmi koji govore o psalmisti koji ima poverenje u Boga, da će ga u bilo kojim okolnostima sačuvati. I to su psalmi koji uglavnom metaforično prikazuju Boga. Rekli smo već, Bog kao pastir. Bog kao velika ptica, orao, koji svojim krilima zaštićuje, da kažem, svoje verne ljude kao ptiće. Bog kao štit, kao zid, kao videlo. Znači, to su sve neke metafore koje su bile pristupačne, pogotovo ljudima onog vremena. Možda bismo mi danas mogli da iskoristimo neke druge u našim životnim, ličnim okolnostima i susretima sa Bogom. Dakle, psalmi sigurnosti. Sigurnosti da sa Bogom je jedino siguran život. Zatim, psalmi sećanja. Sećanje je jako bitno u psalmima. Stalno se psalmisti puno puta pozivaju na ono što je Bog činio u prošlosti. I pozivaju sami sebe. Pozivaju
kongregaciju, zajednicu koju se nalaze, da se sećaju tih Božijih moćnih dela u prošlosti, kako je Bog delao u njihovom životu. Jer to je u stvari garancija da će Bog i danas na isti način delovati. Dakle, psalmi sećanja. Zatim, carski psalmi. Postoji neka velika povezanost između psalama i cara. A car se nalazi u dve različite, ovde kažemo, okolnosti. U jednom smislu car je Bog, a u drugom smislu psalam može da se odnosi na cara kao vladara u Izraelu. Ono što bi, pardon, psalam mudrosti, preskočio sam, psalmi mudrosti su vezani uglavnom za mudrosnu literaturu u Bibliji. Recimo knjigu o Jovu, priče Solomonove ili knjiga o propovedniku. I one na jedan poseban način klasifikuju ljude. I vi ćete to primetiti u psalmima kada ih čitate. Postoje samo dve vrste ljudi. To su pravednici i bezbožnici. Pravednici su oni koji su prihvatili Božiju milost, koji su svesni da sami ništa pred Bogom ne mogu da doprinesu da bi bili deo Božijeg naroda, nego su svesni da po Božijoj milosti su deo tog naroda. I oni su samo zahvaljujući Božijoj pravdi opravdani, prihvaćeni pred Bogom. Dok bezbožnici, pazite, to nisu neki tamo neznabošci. Zanimljivo da su to ljudi koji su deo Božijeg zavetnog naroda. Dakle, to su Izraelici koji poznaju Boga, koji su deo te istorije, koji su doživjeli mnoga dobra i znaju da postoji Bog. To su ljudi koji isto praktikuju obrede koje oni praktikuju, pravednici, da kažemo, koji poznaju Božju volju, ali koji ne žive po Božjoj volji. Čiji izvor moralnosti nije u Bogu i u Božjoj volji, u Božjim zakonima, nego jednostavno u nekim svojim željama koji ih vode u životu. I to je jako zanimljivo. Znači, bezbožnik u Bibliji poznaje istinu, poznaje Božju reč, ali ne živi po Božjoj volji. I evo, zanimljivo, taj psalam 73. Ja sam njega izabrao da razmišljam. Verujem da ova tema o kojoj govori ovaj psalam je vrlo aktuelna tema, a to je tema šta je to dobro. Znate, danas kada razmišljamo u ovom vremenu postmodernizma, šta je to zaista dobro za ljude? Nekada su određene stvari generalno određivane, klasifikovane, ljudi su se uopšte slagali oko toga šta je to dobro. Međutim, danas je to vrlo subjektivna stvar. Znači, svako ima neki svoj princip, neki svoj stav. Šta je to dobro? Da li postoje neke opšte vrednosti? To je pitanje, znači. U praktičnom životu. Ali zanimljivo je da ovaj psalam govori o tome. Ovaj psalam je napisao Asaf. Ja sam ga spomenuo, ali tako, on je vezan za svetinju. Asaf je bio čovek koji je živao u hramu. Čovek koji je bio levit. Čovek koji je pevao Bogu u hramu. Znači, adekvatna ličnost koja zaista je mogla da napiše jedan psalam. I vidite, kao što svako prolazi kroz neke duhovne nivoe, i Levit je imao jedno saznanje sa kojim počinje on svoj psalam. A on ga počinje ovako. Da dobar je Bog Izraelju onima koji su čista srca. Zar ne, ovo je činjenica koja, ja verujem, bi se većina Jevreja u ono vreme složila, pa možda bi i mi sada krenuli u tom pravcu danas, da razmišljamo šta bi to značilo da je dobar Bog Izraelju onima koji su čista srca. To bi značilo da Bog čini dobro, ali tako? Da Bog daje dobro onima koji su čista srca. Znači, onima koji se trude da budu moralni, da budu ispravni, da budu pošteni u životu. Pa njima će Bog učiniti dobro, ali tako? To je neki princip u kojem je Asaf funkcionisao. I vidite, nije bez razloga tako razmišljao. Jer Bog je rekao, ako budete poslušni, ako budete živjeli po mojim zapovestima, ja ću vas blagosloviti. I sa tom pretpostavkom Asaf ide da Bog izliva svoje blagoslove, koje bi to mogli biti blagoslovi, na one koji su pravedni, na one koji hoće da mu služe. To bi moglo da su zdravi, jel tako? To je ono što
probitno u našem životu jako bitno, da imamo zdravlje, da imamo dobru porodicu, da imamo posao, tako, da smo situirani. Bog će dati te blagoslove onome koji trudi se da ima čisto srce. Tako. Međutim, problem. Kaže, a noge moje umalo ne zađoše, umalo ne popuznuše stopala moja. Jeste rasrdih na bezumnike, videće kako bezbožnici dobro žive. Ejte, ovi bezbožnici, jel tako, to su Izraeljci koji nisu živjeli po Božim zapovestima, ali on kaže, ja umalo nisam izgubio svoju orijentaciju u životu. A moja orijentacija je bila da ja živim po Božjoj volji. Da se trudim, da ispunim Božju volju. I sada ja vidim nešto sasvim drugo. Ja vidim da oni ljudi koji ne žive tako, žive dobro. To bi značilo da oni dobijaju određene blagoslove. Vidjet ćemo kasnije kroz tekst. Ja neću ceo psalam uzeti, da se ne uplašite, on ima dosta tekstova, samo određene tekstove koji su bitni. Znači, on se rasrdio, pazite, šta to znači? To znači da je praktično počeo da im zavidi. Kako oni dobro žive? Bezbožnici, pazite. Jer ne znaju, kaže, za nevolju do same smrti i telo je njihovo pretilo na poslovima čoveče im nema ih i ne muče se s drugim ljudima. Sad kad bi vas ja pitao, da li je to zaista istina, šta mislite? Puno puta subjektivno razmišljamo kada prolazimo kroz određene teškoće. Uglavnom, kada vidimo ljude oko sebe, izgleda kao da svi bolje žive od nas. Kao da mi jedini sad prolazimo kroz tu teškoću. Kad pogledamo naše bližnje, na poslu ljude, jel tako, njima ništa se ne događa. Njima se dobro događa. Još ako stvarno neko se pohvali nečim, jel tako, a vi prolazite kroz krizu, onda je to jako teško. A pogotovo ako se vi trudite da živite ispravno, a neki tamo, jel tako, totalno nepošteni ljudi žive, da kažem, dobro. Jer vidite šta je ovde dobro sada. U ovom trenutku vidimo šta on već počinje da vidi kao dobro. Znači, nemaju muke, nemaju problema u životu, sve im nekako ide kao po loju, što bi rekli. Verovatno imaju prosperitet, određeni, materijalni prosperitet, i za njega je to dobro, dobar život. I svi bi mi rekli tako da je to dobro neko. Naravno, to je dobro, reći ćemo da je to dobro. Međutim, u određenim okolnostima pitanje je šta je zaista dobro. I pogledajte šta on kaže. Sad on tu razjašnjava kako se oni ponašaju. Oni se strašno loše ponašaju pre ovog teksta. Znači on govori kako su oni oholi, kako su loše se odnose prema bližnjima. I onda kaže, pa eto, evo ovi bezbožnici srećni na svetu umnožavaju bogatstvo. Zar dakle uzalu čistim srce svoje i umivam bezazrenošću ruke svoje? Znači, kakva je korist što se ja trudim da živim pošteno, da budem pravedan, da budem dobar, da služim Bogu kako treba, a ovi ljudi srećni, a ja nesrećan. Nesrećan zato što ja ne doživljam ono što oni doživljavaju. S jedne strane, zaista je diskutabilno kako oni to dobro žive, a oholi su loši, njihov način života, njihov stil. Zar je to samo što imaju materijalni prosperitet dobro? Zar je to jedina vrednost i najbitnija vrednost koju mi cenimo u životu, odnosno u ovom slučaju psalmista? Ja mislim da je to problem. I vidjet ćemo u stvari da je to problem. Jer je on bio u jednoj duhovnoj fazi koja je vrlo početna, znate. I on kaže, i tako stadoh razmišljati da bih ovo razumeo. Ali to beše teško u očima mojim. Znate, kad počnete ovim stvarima da razmišljate logično, racionalno, filozofski, bez otkrivenja Božijeg, čovjek se totalno obeshrabri. Čovjek izgubi bilo kakvu motivaciju da živi pošteno na ovom svetu. Međutim, šta je uradio Asaf? Kaže, dok najposle ne uđoh u svetinju Božju i dozna kraj njihov, ta na klizavo mesto postavio si ih i bacaš ih u propast. Vidite, on je shvatio u jednom trenutku da rešenje mora da potraži na mestu da će mu Bog dati odgovor u stvari šta se događa. Šta se tu događa? Kakva je zaista posledica jednog takvog načina života?
ljudi koji su bezbožni, a s druge strane, kakav je posledak onih koji služe Bogu? Vidite, svetinja je mesto gde je mogao da najbolji način da pronađe odgovor. Zato što je svetinja mesto gde kroz određene praznike vi prepoznajete da Bog osuđuje jedan bezbožan način života. Nezavisan način života od Boga. Ono što nas Biblija ohrabruje jeste da ona kaže danas je uvek neki poziv kada čovjek treba da se odluči da služi Bogu. Danas. Danas je, kaže, dan spasenja. Ne tamo negde na kraju kada čovjek završi neki svoj period života, kada se sve smiri, jel tako, pa onda da sad nešto počne da čita Bibliju ili da veruje. Nego kaže danas, jer ne znamo šta čeka sutra. Dakle, vidite, on shvata u stvari gde završavaju oni koji tako žive. I onda on vidi kako da, on želi da promeni svoj način razmišljanja. Kaže, kad kipljaše srce moje i rastrzak se u sebi, tada bejah neznalica i nerazumevah. Kao živinče bijah pred tobom, ali sam sad svakda kod tebe, ti me držiš za ruku. Vidite, kada je on ušao u svetinju, kada je počeo da promatra stvari kroz Božju perspektivu, on je počeo drugčije da razmišlja. Video je koliko greši u stvari. I shvatio je koliko ga je Bog milostivo vodio u svom tom putu duhovnom. Kako je bio tu kraj njega. I onda on na kraju izjavlja ovako: čezne za tobom telo moje i srce moje, Bog je grad srca mog i deo moj doveka. Jer evo koji odstupiše od tebe ginu. Ti istrebljavaš svakog koji čini preljubu ostavljajući tebe. A meni je dobro biti blizu Boga. Na Gospoda polažem nadanje svoje i kazivaću sva čudesa tvoja. Vidite sada definiciju njegovu. Šta je sada njemu vrhunsko dobro u životu? Biti blizu Boga. Dobro je imati dobro zdravlje, dobro je imati dobru porodicu, dobar posao, karijeru u životu. Pa i bogatstvo je dobro imati. Ako čovjek dobije od Boga to za ne, bogatstvo nije loše. Ali ako to ugrožava čovjeka u njegovoj zajednici sa Bogom, ako ga to odvaja, onda je to loše. Onda to postaje loše. Jer jedino i vrhunsko dobro i najveće dobro jeste prvo imati zajednicu sa živim Bogom. Jer to je garancija večnog života. To je garancija da jednog dana ovaj naš život neće proći uzalud. Zajednica sa Bogom je vrhunsko dobro. To je ono što je ovaj Levit shvatio. Ja bih volio da i mi danas, nadam se, odemo svojim kućama sa razmišljanjem da zaista biti blizu Boga je najbitnija stvar. Sve ostalo je prolazno. Biblija kaže da je to taština. Proći će. I jednog dana nas neće biti na ovoj zemlji. Ali ono što je rekao Isus, kaže, nebo i zemlja proći će, ali reči moje neće proći. To je bilo sve za večeras.